Dečki, dobro došli! Ja sam Aleks Cureščarić, dobro večer, dobro došli, drago mi da ste večeras ovdje na mojoj šašnoj komunikaciji, možda i vaše večeras. Da, tu ima puno žena ovdje, ja bih volio da mogu pričati svakoj ženi ovdje, reći nešto. Ljudi meni kažu, ti si komičar, ti znaš uletiti? Ja kao, ma, znam uletiti, znaš ono, s dve noge, Znaš, ali iskreno, kad sam bio klinac, sam razvio taktiku. Podijelio sam ženu u dve kategorije i po torbicama, to je to. Sad sam da svaka žena ima torbicu, to je dio vašeg identiteta, to ste vi, to sam ja. Kad vidim ženu bez torbice vani, ja kao, aha, to je neki frajer. Ali shvatio sam da je to vaše ono, mali fetiš na te vaše torbice. I kužim, to poštujem, znači to je to. I zato sam ja to krenuo vas dijeliti tako. Ima prva kategorija, znači kad se kreneš upucavati vani, vidiš nju, ima onu malu torbicu. I u tu torbicu vama stane sve, osim kunica. Vi ne volite da vam se kunice gužvaju unutra, pa ih niti ne nosite. I to mi je okej, okay. Znači, kad pričam takvoj ženi, ja moram platiti cugu. Ali to mi je, znači, old school sam, sviđa mi se, imam nekakav ulet, to mi je okej. Okay. Ima na druga kategorija, imate one ogromne torbetine. To mi muškarci zovemo stan. A vi to još uvijek zovete, joj, to je moja torbica. Joj, ti mi je torbica, joj, tu mi je torbica. Kao, znaš, i to je drugi prvi problema. Znači, kad pričaš toj ženi, znaš, ako bude dobro, odvedeš ju doma, ona će tamo i ostat. Ti se budiš jutro i misliš kao, a, kod nje smo otišli, baš super. Ona kao, ne, ja sam promijenila tapete, imala sam u torbici. Ovo su Ivana i Mirela, molim te, upoznaj se sa njima. Tako, otkud su one iz torbice? Kauč također, nema ga uprljati, baš ti svinja. I to je to, ko sam ja? I kao, ja, ti si moj zaručnik, vidi prsten, ha, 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 iz torbice je. Neki ženi se trenutno razmišljaju kao, dobra stvar. Prsten u torbici, sviđa mi se to. Trebate imati prsten uvijek spreman. Kad se on vrati, znaš ono, frajer dolaze pijani doma i znam da to vama žena smeta. I vi ste kao, joj, opet si došao pijan, iskoristi to. Kupi prsten za ne daj Bože. I kad se on baš ubije, ubije. Kad ga frendovi dovuku doma, on se probudi ujutro, a ti ga gledaš onako zaljubljeno. Pita kao, šta je bilo? I kao, šta je, kao, ne kužim, kao, ti neki grč hvata. Rekla sam da! Na šta? Znaš, pitat će, otkud ti prsten. I on će ti reći kao, pa rekao si da si provalio negdje. On kao, provalio sam. Znači, im sam provalio, im sam zaprosio, jebate, sad se trebam ubiti jedino, to je to. Tako da imajte to. Ja iskreno predlažem to curama da napravi čisto kao prank. Ja mislim da je to odličan prank, da se probaju kao, toliko si bio pijan jučer da si me zaprosio. I frak će biti, ha ha. Da, ne bi više pio nikada. Izliječio sam se, znači 12 godina sam alkoholičar, ali okej mi je sad, ne treba mi alkohol. Ha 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 ha. Tako da, to je to. Na zezdu ste torbice, vi imate to, imate torbice vaše i dio identiteta. Ja sam shvatio to, shvatio sam šta radite s tim torbicama. I nam se dogodilo, ja u foru pričam već neko vrijeme, prišle su mi dve žene i rekli su mi kao, ti ne razumiješ to, one su mi objasnile to, da je to dio vašeg identiteta, da se osjećate golo bez toga, ja kao, aha, okej, okay, kužim. Sviđa mi se kao, ono, grunja, gačice nemam, ali imam torbicu, tako da slobodno slikaj, to je to. I objasnili su mi do te granice da sam ja vidio u jednom trenutku da ova jedna ima tu malnu torbicu, ova ima tu ogromnu torbetinu. Ja sam pitao kao, okej, okay, ne shvaćam, ajde izvadite sve što imate u tim torbicama. I dogodi se ona situacija u jednom nikada. Dogodi se ona Aurora Borealis situacija. One izvade stvari, imaju identične stvari. I ja pitam ovu koji ima ovu torbetinu, kao, šta će ti onda tolika? I ona mi je odgovorila kao, pa nikad ne znaš. I meni je bilo kao, šta nikad ne znaš? I sad, meni je jedno objašnjenje da ste vi žene postale kleptomani. I to ne oni mali kleptomani, kao, joj, bila sam na kiosku, ukrala sam huba buba. Ne, nego idete u Bauhaus. I kao, vidi, vrtna garnitura. Budem se poslužila. Mirela, makni se da stane suncobran. Jedno objašnjenje. Ja, znači, ono, ne kužim. Jedna najboljih stvari je meni kako žene traže stvari po torbicama. To je to, ima 4 stadija i to je to. Ja sam napad nisam znao kako pričati curi, jer sam kao, imaš možda žvaku? I svaka žena će reći, kao, naravno da imam. Jer ona ima žvake. Te žvake nisu skoro kupljene. Vjerojatno ih je dobila za prvu pričest, ali još uvijek stoji u torbici. I onda ti vidiš, to je onaj bijeli orbit koji se više ne proizvodi. Još ima onu radijaciju iz Černobila, hvata. I sad mi krenemo na tu flertati to sve i tu krene prvi stadij. Prvi stadij, oba dve na ramenice su tu na ramenu.
I ona priča sa mnom, još uvijek flektamo, još uvijek se sve događa, ha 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 i sve, ali jedna ruka nestala je. I ona tu manevrira okolo, svako toliko je napravila izraz lica kao da je nešto grizlo unutra. Meni je bilo kao i ovo bio loš ulet ili ona svako neko kao, ja. Kao šta ima unutra? Nakon nekog vremena, vrijeme za drugi stadij, ona spušta jednu na ramenicu, treba joj više manevrskog prostora. Ali još uvijek flektamo, još uvijek se događa, sve je super i to, ali ona rokče tu tamo. Nakon toga, ona je već polako luda. Ona vena je vidljiva na čelu. Ona skida torbicu, zaustavlja flektanje. Sve koliko god bila ta mala torbica, vi imate taj talent, koliko god bila ta mala torbica, vi kad lupite u neku ravnu površinu, ta torbica se poveća barem 6 puta. Ono, fuf! Nam to više nije torbica, nego bačva, onak. Uglavnom, ako ni tada i to ono, kopanje s dve ruke, prebiranje i to, ti polako se već udaljavaš. Pa ne, pa samo sam uletio, ne trebaju mi žvake, ha, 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 bok. Četvrti stadij, gotovo je. Znači, u tom trenutku i vena traži žvake. Ona okreće torbicu, dere se na DJ-a, stišaj muziku, ne vidim tražit! Iz te torbice izlazi sve moguće. Znači, ono, bivši dečki izlaze kao, pa ja nisam mrtav. Ovo nije bilo čistilište. Mirela nije Sotona. To su ono, ono kosti kućnih ljubimaca. Ja kao šta je to? Pa to mi je prvi hrčak. Nisam se mogla odvojiti od njega. To je to, niste normalni. Sve držite u tim torbicama. Ima to, i toliko slojeva imaju te torbice. Znači to ne meni nije vjerojatno. Znači ja sam bio sa bivšom se svađao kod tih torbica i svega toga. Znači jedan put, i ogromne su, ogromne. I dan potom izlazimo iz stana i ona mi je kao, dodaj mi torbicu. Ja kao, pa di je? Kao, pa tu je kraj krevet. Ja kao, pa nema. Kako nema tu je? Ja kao, pa nema, pogledaj. Ja kao, pa tu je? Ja kao, tu je noćni ormarić. Ona je kao, kako si glup, tu je mala torbica. Ja kao, ima ladice. I već 2 dana stoji čaša vode na tome. To je pokućstvo. I ona meni, kako si glup? Kao, haaa. Znaš kada je torbica prevelika? Kad ti treba zalet da ju uzmeš. Jer vi ih više ne možete nositi normalno, je tako? Ne, do, gotovo je to, više se ne nosi na ramenu, nego su toliko teške, toliko pune stvari da ih nosite ovdje, jer vam treba pomoć druge ruke. Vi se ne možete normalno upoznati s ljudima, gotovo je to. Vi dođete nekom, ja sam Marija, ne, ne bim ti dala ruku. Ako dam ti ruku, pašće mi od torbica, onda živim ovdje, to je to. Ne mogu dignuti tu torbicu više. I muškarci izlaze iz stana kako? Muškarac kao, šta mi još treba? Znaš kako žena izlazi iz stana? Žena izlazi kao, šta mi još stane? I meni se to dogodilo, meni se to dogodilo. Znači, dosta, mi smo bili na izlasku i ona pogleda i kaže, preprazna mi je torbica. I ja joj predložim najnormalniju stvar. Ja kažem kao, pusti mi manju torbicu, ali pogled koji sam ja dobio. Znači, to je bilo katastrofa, ono kao, molim. Znači, kad ti kažem molim i onda se tek okrene prema tebi. Od šoka se nije mogla u isto vrijeme okrenuti i govoriti. Molim. I ja kao, šta? I ona kaže, da se pojem tamo s malom torbicom ko neka seljanđura koja nema doma stvari. I kao, to niko nikad nije pomislio. To si glup si. Glup si, ne razumiješ. I ja kao, dobro, šta ćeš uzeti? Glava, znači, glava, ona kao, mogla bi uzeti produžni kabel. I sad ja se smijem njoj, kako se vi nasmijali, ja smijem njoj u facu i kao, di ćeš uzeti produženi kabel, vidim, pogledam u nju, ona namata već, kao, opa. I ja kao, šta će ti? Ona kao, šta ako smo vani u klubu, cekne mi mobitel, utičnica je skroz tamo, sad ću neka glupača plesat u kluba dok ste vi na mobitelu. Ja kao, pa da, svi ćemo plesat, ma molim te. Ja kuži mi te pederuš isto, ona, i s njom sam im zasvađa, jer mi cijelo vrijeme htjela kupiti tu torbicu i nisam, odupro sam se to, ja mi znam smo zbog toga prekinuli. Ona mi rekla mene da me više ne voli, ali mislim da nije to razlog. To je taj muški ego, kao, rekla da te ne voli, ne, ne, prejeben sam ja, pogledaj me. Nemoguće da je prestala ovo voljeti, pogledaj me, ne, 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 sigurno je torbica u pitanju bila. Ona meni, znači, ne znam zašto ne mogu da tu torbicu. Prvo, jer se ne zove torbica, kako se zove? Pederuša. Ne mogu, znači ja nisam homofob, budimo realni, imam žute hlače i preusku majicu, znači očito nisam homofob. Znači, nije to u pitanju, pitanje je to, ne razumijem, ne želim se dovesti u situacije, ne želim se dovesti u situacije da mi izlazimo iz stana i ona kaže kao, joj zabrala sam svoju torbicu, ja kao, ja svoju pederušu, ha ha ha. Ja ju onako ne jebem, znači meni ne treba neki dodatni hendikep. Znači ono, kad sam rekao da ju onako ne jebem, većina publike je bila, kužim. Apsolutno, ovo su do sad bile fore, sad si krenuo sa dokazima. Sviđa mi se da si iskren na pozornici.
Razumeš? Ne treba mi, ja nikad nisam vidio u životu, vidio sam da pričam sa frendicom i ona vidi nekog frajera. Mi stojimo na šanku, ona kaže kao, stani malo, i neki frajer ulazi unutra i uvijek je nešto, ili je pakirao neki motor, ili ima neku kožnu jaknu, ili neki šešir, ili nešto, ali nikad nisam vidio da je torbica u pitanju. Nijedna nije žena bila rekla kao, o, vidi ga, čekaj, prestani, ne moram se koncentrirati, no, vidi ga. Vidi kako ima tu Lacoste bijelu torbicu, kako je dobar. Vidi ga, da se bar ujutro probudim kraj njega, a ovdje otisnut taj Lacoste iznad guzice. Nek su shvatili, neki nisu, ovo to kao. A zašto bi bio utisnut? Zato jer ne skida, frajer, to je to. Torbica i ovo, zauvijek tu. Ne, imamo ona ekipa koja ne nosi normalnu torbicu, ne. Kao ovo tu je old school i onda nose ovdje oko vrata. I čak ne ovako oko vrata, nego baš oko vrata. Ja kao, ako ti ikad neka bivša rekla da si konj, sad si joj potvrdio to. Znači, tako se hrane konji, stave ti ono u glavu i tako ti sebi kao. Stavio sam si to da mi tu sve pred licem, znači malo se nagne, vidim kurac, vidim ovdje šta imam, to mi je to. Nijedna žena ni za jednog frajera nije rekla, kažu on je sladok, on ima smisao za humor, on je ovo, nijedna nije rekla kao, vidi kako nosi tu torbicu, sviđa mi se to, oko vrata, to je to ko Sizif, to je to, tako treba. Sada se ljudi pitaju, Sizif je guro kamen, ma pušći kurac. Znam šta je Sizif radio. Sizif je bio jeben, guro je kamen iz ponova, to je to, to žene vole. Da radiš istu radnju iz ponova, da se one svađaju s tom, ti si u krivu, ali svejedno guraš taj kamen. To je brak uglavnom. Ne želim se dovesti te situacije, zamislim da sam ja sad vani, zbarim neku trebu i to sve. I super, dođemo kod mene doma i kao, imaš zaštitu? Ja kao, jo, imam, u torbici mi je. I onda opet ta ista šema, jo, nikad ne mogu ništa naći. I ja da sam žena bi rekao, sani traži, tu redu je, kao. Ne bi ti trebalo, ću da te zagrli, možda, ajde. To je to. Ja mi se dogodilo, to sa bivšem mi se dogodila situacija. Znači, ona došla je doma, kupila je tri torbice. Kupila je neku šaranu i kupila je dve, žutu i bijelu ili zelenu, ne znam koja boja je bila. I on pokaže mi tu šaranu i kaže mi kao, je, vidi kako fora torbica i to, ja kao, je, fora, kao, vidi ove dve, kao, tu je zelena, ova je žuta, ja kao, pa dobro, kao, zašto nisi kupila različite? Mislim, isto, a ono, različite su boja, ali ista je. I ona kad se obrušila na mene, ti ne razumiješ to, kako si mogao to reći, ja ovdje dijelim nešto s tobom, uopće ne paziš, kako si mogao, i ja kao, ajme, naš, i ona ode u sobu i zalupi vrata. Ja ja sam nakon dve godine saznao, mi smo još godinu dana bili zajedno, i tek nakon godinu dana, nakon što smo prekinuli, ona meni rekla, kao ja kad sam to rekla, otišao sam u sobu, pogledala torbici i bila kao, jem ti materiste su. Iako nisi mi to rekla, jesi ti luda ti to kažem? Da priznam da sam u krivu, ma molim te. Ali vi žene imate taj stav. Vi imate taj stav i svaka čast na tom stavu. Mi muškarci nemamo, ja sam bijeli muškarac u Hrvatskoj. Kakav stav meni treba? Nikakav. Sva vrata su mi otvorena. Vi žene, mi vas gazimo toliko godina i svega toga da vi imate taj stav. Vi imate taj, kao, šta ćeš ti meni? To vam u svađama dođe tako dobro. Vi imate to, znači vi niste svaki put u pravu, ali izgurate to do kraja. Ima svaki put, ja ću kažem, koliko god da je ovdje mlada ili stara žena, barem jednu je napravila to u životu, ovu stvar. A kad se svađate sa frajerom, u jednom trenutku svađate da ste u krivu. I onda mozak kaže kao, ujebote, ovo ima smisla što on priča. I onda drugi dio mozga se javi, će on prizna da smo u krivu, šuti ti! Ti se isključi. Još nam bolje da mu priznamo. Mogu slijediti ono, mogu i drugu ženu dovesti u krevet, di će stat to? Priznam da je u krivu, ma molim te, da. I onda mozak kaže kao, ćemo staru taktiku, hoćemo, što nas je mater naučila, može? I onda šta napravite? I onda krenete sa time, znači ono, to je to. Mi pričamo nešto i ti kao, prestani se derat. I ti ako si stari, ja znam, ja sam negdje sa 25-26 naučio taj trik, ali popušiš ga sve jedno svaki put. Ti si kao, ovo je trik, znači da si uslomio, znači da je u krivu, izdrži. Izdrži, možeš ti to. I onda ti kažeš, ne derem se, normalno pričam. I onda, ne dereš se, ja te ne prestala ste slušat, ne mogu te slušat, kad se prestaneš dereš ćemo nastaviti ovo. I ti si kao, ovo je trik, ti znaš, bolji si od toga, snažniji si. Ti kao, ne, i onda, i pokušavaš spustiti glas. Kao, ne derem se, jer kao, možda sam bio. Ne derem se, stvarno se ne derem. Ona kao,
sad se opet dereš. I ti kao, kako opet, kako se nisam ni derao? Da, da, sad me uopće niti ne slušaš, sad ja lažem. I onda to ide toliko da ti pukneš, gotovo, rolete se spuste, koliko god znaš da je trik i ti kao, sad se derem, ovo je derem, ono nije bilo, sad je deranje. I vi to čekate, kao, okej, okay, ja ne mogu pričati, idem u sobu, bok! I onda zazlupi se u sobu i kao, ovo je bilo blizu. Ti si lud, no. Ja vam kažem da u tom trenutku ja tu ženu ubijem. I da dođem na sud i sucu kažem kao zašto ste ubili, nisam se derao, rekla je da se derim i sudac bi rekao, no, čuo sam dovoljno, oslobodi tog čovjeka. U redu je, to bilo mi je zadovoljstvo, prosim smo oduzeli ovo vrijeme, trebali ste odmah to reći, hvala, doviđenja, uživajte u sljedećoj vezi. To je to, vjeruj mi, ajme majko. Tako, a taj stav imate svakan čas na tom stavu. I taj stav se zvuči, mi nemamo taj stav. Mi muškarci trebamo imati taj stav. Ja bih volio da imamo taj stav. I to je meni jednakost. Znači, ja jesam za jednake i plaće i prilike i sve, ali ja ću priznat da smo mi žene jednaki tek kad mi možemo napraviti ovo. Tek kad ja i cura se posvađamo, ja mogu reći ovo. Znači, ne deranje, nego odem još korak dalje. I kažem, ne da mi se ne sviđa to što je rekla, nego kažem, ne sviđa mi se taj ton. I onda ne stanem tu, jer šta znači ton? Svi pričaju isto, prisjećaju normalno. Čim kažeš, ne sviđa mi se taj ton. Ti se sviđa ovo, ti ovo je dobar tome, sad čuješ bolje. O, kad ti odzvanja u ušima, a? Ne? Okej, okay, bok, vidimo se. Znači, to je to. Znači, ne staneš na to, ne sviđa mi se taj ton, nego nastaviš i kažem, nema kukca tjedan dana. I da vi reagirate kao što mi reagiramo kad vi to napravite, znaš. Ne ono kao bolje, nego reagirate kao, pa zašto nema kukca? Pa šta god kažem ti, nema kurca. Tebi je svaka druga nema kurca. Mene koji je postrah, ti uđeš u kuću, mene strah te pozdraviti, jer će biti kao, bok i tebi je nema kurca. A ti šutiš, ti si baš šupak, baš šutiš da se slomi do kraja, razumiješ? A ona, znaš, baš vidiš kako ona kao... Pa ovo nije bila ni svađa, mi se raspravljamo. Kako ću te upoznat ako se ne raspravljamo? Moramo pričat. Jedno što ti znaš reći je nema kurca. I još čekaš, ne staješ, još čekaš. Čekaš do ovog trenutka da ona kaže kao... Pa dobro, od kad točno nema kurca? Je kao, do sada tjedan dana? Ili od ponoći tjedan dana. Jer ako od ponoći tjedan dana, a ti zašpiš prije ponoći, bi mogla samo ja malo ovako. To je jednakost. Vjerujte mi, svaki frajer ovdje trenutno u publici kao, da. Uzmite nam poslove, uzmite sve, ovo želim. Ovo je sve što sanjam. Ali možemo to, vjer mi, možeš to. Znaš zašto možemo? Zato imamo tajno oružje koje one nemaju. Imamo masturbaciju, to je to. Ja ti kažem, ovdje nije toliko rasvjetljeno, ja znam da barem jedan od vas drka, ako ne vas 10. Ja znam koliko sam smiješan, ja znam da nekim frajerima, a okej, okay, ali budem se malo zabavio. Do sljedeće fore ima vremena. Na, i to je to, mi frajeri to imamo, žene nemaju, znaš, to je to. Ja znam frendove koji su mi zakasnili na cugu i kao, di si bio, mogao sam izdrkat kurac. I znaš kako smo mi reagirali? Pa jevi, ako si morao, si morao, jevi, da. To je najbolje, znači da mi kažeš strašno da zbog prometa, zbog svađe, zbog ovoga, zbog onoga, bit će mi kao, pa treba si krenut prije, šta si glupa, ali kad kažeš drkanje kurca, kužim, frende, kad treba. Nemoj to suzbijati, to dobiš rak od toga, ako to ne. To slijepiš inače. A vi žene nemate to, ne. Uopće ne govorite, znaš, vi ne govorite očito drkanje kurca, ne možete reći drkanje kurca, drkanje pizde, znaš. Trebalo bi, nijedna žena nikad rekla kao, joj, zašto kasniš, drkala sam pizdu. Ali to, nemojte ni početi to govoriti, to baš zvuči, znaš, baš zvuči, baš zvuči šta je bilo drkala, morala s dve ruke, kao, Tako da nemojte, molim vas nemojte, baš zvuči, ono, izgleda i zvuči krivo, fakat ne. Ali kako žene to kažu? Znači, žene ne kažu kao drkala sam pizdu ni ništa, ni masturbirala sam, nego kako, bila sam zločesta. Rekao, pa šta si radila? Dirala sam se. Mi to možemo, mi frajeri možemo na takve scene, ona, znači nosi ona, kažeš njoj kao, e, ljubavi, kao, mi dodaš mobitel, dodam ti mobitel, dok se ona okrene, ti ga već, oba, gotov sam.
Mi možemo, nama je to urođeno, dosta, to je to. A vi žene ne, ko žene je to potpuno drugačije, ne. Ženama treba biti kao cijeli tjedan ništa bez stresa. Onda za vikend, hoćeš ići s vama van? Ne, ostaću kući. Onda si napraviš kupku, svijeće upališ. I šta si radila? Bila sam zločesta. Kao, nisi se javila na telefon? Da, digala sam se. Aj, ne, i to trebam početi iskorištavati. Kad ona tebi kaže, nema pizde, ti kao, okej. Okay. I on će biti kao, šta radi? Znaš ti dobro šta radi? I on je kao, ja ne blefiram, a ne blefiram ni ja. I ona zna, znači kod mene zna, otprilike kod mene je 13 sekundi, to je to, i onda je onaj point of no return, to je to, više manje. Ja njega, ona je kao, ja kao, neću ni ja stat. A to je to, žene znaju, nakon što svršiš, ti si slobodan, to je to, ne treba ti ona, kao, boli me brigo, stavi me, uzmi sve, ja idem van! To je to, i onda ona kao, pa dobro, možda ne bi trebalo, molim, šta si rekla, kao, možda ja molim! I kao, ne, stani, i bolje, tako treba. Tako da, ono, probajte tu doma, na svoju odgovornost, to vam ne mogu reći ništa. Tako da, ono, nije lako biti u vezi, ali znaš šta, koliko god ti je teško, vjeruj mi. Ako si sad u vezi, ako misliš da ti je teško, ako si dugo u vezi u braku i u bilo čemu, ako misliš da ti je teško, koje puta je, ali treba, izdrži. Neke veze su stvorene, neke nisu, ali vjeruj mi, potrudi se. Jer ti nije toliko loše, jer znaš što možeš napraviti, posvađati se, ti možeš nazvati frende kao ajmo van, možeš ići na biljar, možeš ići na paintball, možeš ići na curat se samo van i to sve. Znaš ko to nije mogao? Adam i Eva. Zamisli tu vezu. Ne da su sami, nego jedini. Nema gledao druge trebe, nema kao ajmo van sa frendovima, nemaš koga nazvat, nema telefona. A ide ima telefon, koga ću nazvat? Nikoga. A ja iskreno mislim da je Eva baš bila kučka. Baš mislim da ga je ona u mozak, da ga je, znaš, onda oni se svađaju nešto. I meni je bilo, znaš, ja znam da su oni svađali iako se nema oko čega posvađat, znaš. Da je Eva bila kao, i šta si radio danas? On kao, ništa. Tu smo u vrtu, ne znam ni koliki ovaj vrt, imamo ovu jabuku koju nam je frajer rekao da ne diramo. To je jedin, došao ovdje i rekao, nemojte dirati jabuku, ja kao, zašto? I on je otišao, nije ni rekao zašto. I onda imamo ovog kretena malo koji nas nagovara na tu jabuku. Prestani. Taj gušter, taj, je prije to bio gušter, ne znam ako ste čitali Bibliju, ali to je prije kao gušter bio. Imao je ruke i noge, ali onda kad je nagovorio Evu da zagriže, onda mu je Bog oduzeo ruke i noge i to je danas na zmija, to je to, to je to. Znaš, ja mislim da taj gušter bio cijelo vrijeme nagovarao Evu na jabuku, kao, hajde, uzmi jabuku, hajde. Hajde, dok ne gleda, hajde. Brzo, ulaštim ti ja jabuku, fina jabuka. Hajde, skinem ti peteljku, hajde. Njam, njam, njam. I onda Adam dođe, prestani, ništa ja nisam, to za mene. Za podoma mi je to. Ja ti žongliram, ja sam ti klaun, ha, ha, ha. Ja zamišljam kako su te situacije mogle biti. Oni se posvađaju, on ode prošete kao, di ćeš ti? Nigdje! Tu sam! I evo ode do krajeva, kao, s kim? Nema nikoga! Frajer rekao da će biti društva, za sada nema nikoga. Ne daj Bože da imamo dva sina, postaće situacija još gora. I onda evo, znači ono, on ode do nekog potoka i kao, di ćeš? Idem na potok. Aha, i gledat one kurve. Koje kurve? To žene vole. Kad se svađaju, kao, znaš, ono, ti odiš u sobu. Tako je, tako, odi svoj kurvi! Tako, idem u sobu, idem spavat, ponoć je, gotovo je, umoran sam, aha. I se dopisivat s onom skurom koji si danas dopisivao. Tako, to je bila mama. Pitala me da li sam dobro. Aha, mama te pita da li si dobro, molim te. Upoznala sam ti mamu. Šta? Zašto vrijeđaš moju... Okej, okay, jebat. Idem kurve jebat. Ali ne smiješ to reći, najgore što ne smiješ to reći, tako? Ali ja sam jedan put to napravio, išao sam u sobu koja nema prozora. I rekao, zalupio sam vrata i rekao sam, sad ću jebat kurve. I ona je uletila u sobu, e, nećeš! I rekao, kako? Otkuda, kako, di je tako? Daj, molim te mi reci, di mogu spremit kurve, jer onda ću je spremit. Ali to je to, vi se bojite, zato jer znate da sve stane u torbice, tako da možda ima torbicu neko. Zeznula sam što sam mu je kupila. Ali vi žene dugajte sve Evi, je tako? Dugajte sve Evi, zato šta je Eva napravila? Izmislila je modu. Otišla je tamo, uzela neko lišće, polijepila po sebi i kao tada.
To ne bi bilo, to, na, na, nije, kao da to nije dovoljno, nego što je napravila, ona je ubrala za Adama. I onda kao, evo te, za tebe, mrdo je, a obuci. Ne, ne, baš mi je dobro ovako, ne, ne, probaj, ajde. I onda to sam što ono, do gore, ne, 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 tu, kao, a jebem ti od svih mjesta, jebem. I zamislite kakav je Adam do tada živio život. Znači, njemu se nikad ništa nije slijepilo, nikad ništa nije mogao, onda hodaš da napraviš ovo, kao, opa. I onda cura, šta je bilo, ma ne, nešto sam iskrivio zglob, kao. Ne znam što se dogodilo, ono, ljeto je to, ne, Adam je, ono je sve to bilo slobodno, uživo je, u povjetarcu, sve, bio je zvonak svoje crkve, razumiješ? Kako, i onda mu je došla i taj smok milijs koji se lijepi, to sve, znači, kao, stavi to, aj jebem ti. Do tad nije morao birat strane, sad kao, da li da na desnu ili lijevu, ne znam ove odluke, ne znam ništa. Tako da ono je, to je to. I onda njemu ono, nakon tri dana mu kao, jesi promijenio list, molim? A nemoj sve vrijeme jedan list, ja to moram mijenjat, ono je majku. Pokrenuo sam ga na drugu stranu, nije dovoljno to! Ali ima jedna stvar koju je Adam mogao napraviti, evo kad god je htio. Šta je mogao? Mogao je jebat kad god je htio. Znaš zašto? Nije ga imala kome prijaviti, to je to. Ja obožavam ovu foru, obožavam ovu foru. Iz ovog razloga, zato jer ja kad sam počeo pričati o foru, kad sam počeo, jer kad sam rekao Adam i Eva su najgori par, svi frajeri su bili, stvarno, dobro je meni, dobro je meni, jadan Adam, jadan Adam. I onda pričam i onda svi kao, stvarno, jadan Adam, ni drugi svi se nije mogao vidjeti, nego stalno iste, ni malo na internetu, ni mali dekolte, ništa. I onda mu stavila taj list, još, ajme majko, jadan Adam, meni je bolje. Onda kad kažem ovaj zadnji dio, svi su kao, a jen ti mater Adame, jen. Dobro je Adamu bilo, dobro je Adamu bilo. A znaš šta, i to silovanje. Ja nikad nisam silovao. Ali, sam bio jednom na glavnom kolodvoru, vidio sam prelijepu ženu. Ne bi ja inače razmišljao silovanje, nego mi ostao sam bez baterije na mobitelu, ne mogu scrollat više i bilo mi kao vi kako lijepa žena. I kao, kako bi ja nju sad mogu pojebat? I sad znam šta joj razmišljate, kao pa mogu si joj prići i tako, kao ne, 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 budi moralni, znači ja znam kako izgledam. Ona bi meni rekla kao ne, nemam kunu, u redu je, kao ne, hvala, ne, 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 molim to udalje se, neću nikakvu peticiju potpisat, ajde Bog. I to je to, znači jedna opcija je da spavam s njome da ju silujem, znaš. I znači, vjerojatno masa ovdje vas razmišlja kao pff, lako silovat, je li? Ajmo malo proći da vidimo koliko je lako silovat. Znači, mi smo na glavnom kolodvoru, šta prvo treba? Treba neko mjesto, ne mogu tamo na onim klupicama. Mislim, mogo bi, ali ja ne mogu pišati kraj drugog frara kad je na pisoaru kamoli da mi se digne na glavnom, tako da ono. To je problem. Razumiješ, znači moramo neki haustor odvući, tako, neki haustor. Gdje su haustori na glavnom kolodvoru? Nema. Znači, prvi haustor je barem 100 metara, na nju moram neko, ajmo tamo, zašto? Pa ne znam, ti pokažem ga. I prije je bilo lagano, prije su ljudi bili zaposleni, radili do 4, od 8 do 4 ljudi radili, super. Danas ima toliko nezaposlenih, svako neko može uletiti u taj haustor. Misliš kao, joj, nema nikoga, a neki kao, ja idem na kavu u 11, marš! A nemaš joj reći kao, budi tiho, šššš. Ajde za mene. Za taticu. Neki ženi su kao bila, pogodio si me tu. Nemaš što napraviti, znaš. Onda šta moraš napraviti? Moraš neka kombi napraviti, da ju otmemo, je tako. Neki kombi. To je drugi pak problema. Nije to tako lagano. Treba kombi nabaviti. Ja ne znam da se kombi može voziti B kategorijom. Trebam to istražiti prvo. Onda trebam naći frenda koji ima kombi. Onda trebam naći, ako on ne može voziti, moram još jednoga naći koji će voziti kombi. To su već dva frenda. Onda mi treba treći friend, jer ako ovu tu neku otmemo, treba svako sa jedne strane, budimo realni, znaš ono, ja ne mogu nju dignuti, ako ima više od 50 kila, gotovo je. Meni treba svako sa jedne strane i treba mi, to je već koliko to je, treći je to friend, treba mi četiri friend, to ne znam da li mi treba, ali to sam vidio u filmovima, tako da mislim da treba, onaj koji otvori ona vrat od kombija iznutra. Moraš ga imat, znaš. I onda mi nju ubacimo unutra i sve to, znaš. Ali nije ni to lagano, znaš, trebaš, ne možeš samo kao dignuti, kao idemo na tramvaj. Da te približimo stanici. Ne, znaš, ali moraš neko omamit nešto i to. Znam što svi razmislite, kloroform, kloroform. Aj, tako da, a? Aj, nek mi neko kaže, ti kupi kloroform. I kako ga kupit, znaš, da se prodaju ljekarni, da se prodaju ljekarni. Kao ja bi za glavu jedne tablete, molim vas jedne za grlo, i ako imate litru kloroforma, za grlo tablete, da. Znači, nemaš to, znači čim kupiš kloroform, odmah te prijave, instant, imaju liniju, kao još jedan, uhapsite ga, bok.
Ćelavi ima YouTube kanal, bog! Tako to odmah, znaš zašto? Zato je jedno jedina upotreba je za kloroform. Daj mi reciti bilo koju drugu upotrebu za kloroform, ne postoji, samo... To je jedno što ima, ne možeš. No sam ja razmišljao kako vi si, znam nekako razmišljaju, sve sam ja to razradio. Kao, napravi ga doma sam, aha, ajde. Googlao sam to, ništa, ja sam mislio na Fight Club šema, kao napravit ćemo doma. Ne može, ne, ono, lakše je drogu napraviti, lakše je kokain doma napraviti nego to. Sad neki ljudi, pa kokain se tako ne radi. I ono, to je to, znači ono, znaš, ide ono, i kloroform uspijem, ja idem uspijem to. I kad sam išao googlao kako napraviti kloroform, dosao informacije da kloroform nije samo ono ko u filmu, kao, ko, ne. Trebaš 6 do 8 velikih udisaja da bi se to osoba omamila. 6 do... Znači, molim! Znači, kako da nja kaže, me pomirišio, šta je to? Ne znam, popravo, molim, ajme, joj, pa prvo je pa, ne mogu se sjedit. Joj, znači, je, znači, ono, je. Ako je toliko glupo da je uspijem nagovorit na 8 puta, znaš, ono, mogu je izbarit onda, fakat, ono. Ono, nije bitno. Ne treba mi kloroform. Ali idemo dalje. I sad idemo u kombiju. Kao, znaš, to je to. Zato je već trošak. Morali smo ili iznajmiti kombi ili nešto, moramo staviti u madracu taj kombi, ali budimo realni. Ja sam u 30-ima, treba biti dobar madrac, znaš. Ne može to nešto na opurge što smo, znaš, to treba biti ona memory pjena, barem 6 cm, to je to, znaš. Znaš šta, jesam silovatelj, ali nisam životinja, znaš, ona. No, hvatit će me odmah, bit ću onaj koji ukočeni hoda po Zagrebu. Šta je bilo? Ne, nisam ja, nisam ja! Kako nisi ti ugočio si se, vidjeli smo madrac. Da, tako da ono, ti madraci su skupi, bog ti, znaš, to nemaš, to tek tako. I onda zadnji, čini šta treba. Treba napraviti to što treba. Znaš, i sad gledao sam previše CSI, svi smo gledali kondom, treba ti kondom. Sad ja znam, znači ja ono, ne znam ako ste jebali s kondom, nam se da jeste, treba se zaštititi, ali ono, ja kad sam sa ženom koja se želi jebat sa mnom, ja dok navučem taj kondom, to je dobrih 30 sekundi. Ona mene pita ga imaš, da pa ja nađem, pa gledaš onako da ga ne podereš, onda u mraki jer prvi put sjebemo da me ne vidiš, ha ha ha, onda s mobitelom svijetlim koja je prava strana, rof, na ova. Kuš, kad ona mene i želi se, to traje 30 sekundi, zamijem da se ovo još otima. Ja bih rekao da stani. Puhni u ovo, ne mogu držati ruke, noge i sve. Tako da ono, zajebi to, silovanje, odustao sam od toga. A budimo realni, nemoj, nažalno, zašto? Zato jer ono, 4 frenda su kraj mene. I ne mogu, rekao sam, ne mogu, napisao Aro, uopće ne može da je frajer kraj mene. Kamo li su 4 frajere da me gledaju, kao, ajde. Nema, ne, znači dosta i ona, znači, nemoš ih poslat kući. Znaš ono, jer ono, je vam je ko pomogao kad ste se selili? Kad smo se selili, svi su bili kao, e, da, može, ajmo, poselit ćemo se, pa ćemo roštilj, naručit ćemo neke pice, da. Znaš šta trebaš ti da se silovanje napraviti, čovječe, ono? Nije to, to trebaš catering napraviti, čovječe, ono. Moraš im dati njihov red, ovo, ono, komplicirano, rekao sam, znaš šta, zajebi to silovanje. Sad si misli kao, ma joj, ono, ja da mi jeva i to sve. Ja mislim da sve ono, puno tih problema i puno tih razmišljenja dolazi iz ega. To je to, zato jer sam ja isto mislio, ja ne mogu njoj prić. Možda ono, znaš, trebalo pustiti da joj ja priđem. Znaš, kao, pa joj, pa šta ako mi je prišao u 12. jutro, možda me vidio, odlučio je frajer, ono, carpe diem, iskoristit ću prelijepa cura, zašto, ako ne sad ne uđe, možda više nikad neću vidjeti Patiću za time, ono, ajde popričat ću sa njime, možda neki kriper, možda nešto, ali ono, dat ću mu 15 sekundi da vidimo, na. Ali ona si misli, ne, sigurno on mene želi jebati i to je ego, znači to je to. Muškarci ne prilaze zbog ega, žene ne žele da im priđemo zbog ega i to je to. A ego je najveći problem od svega, ego nas koči u toliko stvari. Ja ću vam daći, vi ste sigurno, ne, ja nemam ego, to je to. Daću vam 2 primjera koji će pokazati da imate onaj najgori, najbasic ego. Prva situacija, išli ste negdje na posao, klub, bilo gdje, izlazite van, nije padla kiša, sad kiša pada i vi imate komentar, naravno, jer ja nemam kišobran. To su svi rekli, to sam i ja rekao, to su svi, ti stvarno misliš da vrijeme na ovoj planeti sa 7,5 milijardi ljudi se vrti oko tebe. I znaš ono, ako si vjernik još gore, ti misliš da Bog upravlja vremenom i misliš da Bog od 7,5 milijardi tebe gleda. Što misliš da on gleda ujutro kao, no mu vidimo, ide na posao, da ima da li će uzeti kišobran. Neće! Anđeli, nije uzeo kišobran, ajmo naoblačit polako, naoblačit. Oblaci sa istočne strane, ured gleda na zapadnu, tako da ga, da mu ga metnemo čim izađe. Da on pogleda kao, pa nema oblaka, mi kao, ho, ho, ho. I pod kutem nek zapuše da ga ovako sa leđa, e.
ti stvarno, znači, to je to, ti mi da stvarno tako ide. Još jedna situacija koju smo isto napravili, znači dogodi se ovako da si ili u dućanu ili si isto izašao iz kluba ili iz ureda i tako i kreneš u jednu stranu i shvatiš da si krenuo u krivu stranu. I ti ne napraviš kao, ajo, zezno sam si kreneš u krivu stranu. Ne, ne, ne. To je cijeli kreć, igrokaz kreće. Ti u tom trenutku vadiš mobitel, pretvaraš se da si dobio poruku i kao, oh, poruka dođuše. U poruci mi prijatelji kažu da su tamo trebali biti, no predomisliše se. Tamo su sada. Ja zapravo nisam krenuo u krivom smjeru, nego poruka je kasnila. Oh, košmar, ali sva sreća da sam na dobrom putu sada. Je ti stvarno misliš da ti koga boli briga di ti hodaš? Je ti stvarno misliš da ti kreneš u jednom smjeru i okreneš se u drugom da će neko komentirati, da će neko biti kao, vidjeli smo te! Nisi tamo krenuo, ne, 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 tamo trebaš ići, tamo su prijatelji, glup si, glup! Nisi ni mobitel izvadio, nema poruke, samo si glup! Ako stvarno misliš da je nekoga briga, odi u pothodnik, kad je onaj rush hour, oko 3-4 i padni. Prospi se po onom hodniku, jedno što ćeš vidjeti kako ljudi preko tebe, oba! Boli briga ljudi, znaš ko će ti pomoći? Oni koji potpisuju peticije, hoćete da pomognemo, ćete da... Je znate OIB na pamet, možda da potpišete ovdje. No, problem je taj ljudski ego, znaš. Ima toliko stvari se dogode, na primjer, jedna stvar koja imam razgovor sa ljudima i to su mi pušači. Pušači su mi najomiljeniji ljudi, vi ste mi legende. Znači, vaš način razmišljanja ja nikad neću shvatiti. Svaki pušač je kao, da, ja sam jeben, ja sam super, kao. E kao, ti si ovisnik, ovisnik, ne, ne znam o čemu pričaš. Ja mogu prestati kad god hoću. Ja kao, zašto ne prestaneš? Ne želim. Eto, svaki tebi, znači ono, dosta moj tato koji puši ono dve kutije cigara na dan, ima 70 i ne znam koju godinu, on kaže meni kao, mogu prestati kad hoću, gotovo je! Ali volim vašu logiku, volim vašu logiku, kako izađete van. Znači sad je toplo i u redu, kad izađete van zapalit, sad je u redu. Ali bila ona zima prije par godina, kada je bilo onih minus 17 i to mi je najbolje bilo. Znači vi imate tu logiku kad izlazite van, ne uzimate jaknu. Zašto? Zato idete van samo za zapalit. Ideš van, ne, ne, idem samo zapalit. I čak to okej kod frajera koji imaju neku jaknu, hudicu, sako ili tako nešto, ali žene, žene koji imaju neka otvorena leđa na ramenice, haljine i to je to. Ja sam sa bivšom se svađa, ona ide van. Ja kao ću uzeti jaknu, kao pa ne idem nigdje. Ja kao pa ideš van, kao pa da, zapalit. Ja kao aha, oprosti. Baš sam glup, ispričavam se, je bio ton dobar. To je to. Ja ne znam kako bi gledali, ja ne znam stvarno da toliko popušili tih cigara da vas je to izjelo mozak, da vi mislite da vrijeme stvarno tako funkcionira. Da dođe hladnoće, kao ajmo smrknut ove ljude. Čekaj. Jesu oni bani ili i oni idu, a ne. Oni su izašli za palicama, ekipa ništa, nećemo ih smrknut, oni su vani samo puše. Ajmo, doma idemo, u redu je. Znači ne funkcionira, ili valjda vi mislite da taj dim, vjerojatno je neki štit oko vas kao. Niko neće znati da sam ovdje. I to je to, vi ne, znači ono, vi izdađete van, toliko je hladno da ne popušite tu cigaru, vi bacite, znači svaka cigara, ako koštaju cigare 20 kuna, znači dosta vi bacite tu kunu, vi ono, tinglinglingling, šta si bacio, 50 lipa. I to je to, ali ima ona ekipa kao ko trgne i stave iza uha, to je to. To je old school, on puši onu opatiju u mekom pakovanju i to je... Ukraj srca je udržim, to je to, nju i domovnicu, to je to. To i ona ekipa koja ima ono koja poliže, vi niste toliko hardcore, ali ona koja očelo i onda stavi usta, ja kao molim te, rađe stoji kurac usta, nego, znači molim te, znači manje mi se gadi, nego, znaš da, ono, fakat, ono, bar to. Volim one ljude koji rolaju svoje, kao, e, sad da kao rolam, pa ne znam rolat, pa manje pušim, da, da, da. I onda ga vidiš kako cijeli tulom, jedan ti mate. I on si pod tolkim stresom da ono za 13 sati ti kao wow, s jednom rukom, samo to sam, popušio sam, mogu početi kajem, i sljedeća. To je to. Jedan level iznad vas ovaj koji puše travu, ajme majko, vi ste mi, znači kako, kako vam se da. I kužimo ovim što ti puši cigare, kupiš cigare, imaš upaljač ili nema, znači ono, znam koliko vas ne kupaju cigare. Jo, ja ne pušim, mi možeš dati jednu cigaru, da, presto sam, da.
I može još jedna za poslije. Još jedna za poslije, jednu tu iza uha, drugu iza uha, jednu među bedra, jednu odličnu natuknut. Daj mi kutiju, ajde, hvala ti. Nisam ovisnik, pusa bok. Ali ovi koji pušaju travu, znači toliko opreme. Znači moraš kupiti travu, moraš naš dilera, kupit travu. Pa te on zajebe, pa mu jebeš mater. Pa kupit cigare, sad su i cigare poskupile, joj, ali trena. No kupit rizle, pa kupit filtere. Ja znam frenda koji ne kupuje filtere, ko šta radiš? Pa ja žicam ljude posjetnici i onda posjetnica radim filtere. Kao, molim, ja ću ti kupit filtere. Molim te, znači nemoj na dnu, znači ono, em pušiš travu, em si sam nikakav, ne ono kao, sviđa mi se ovi. To je to, ona ekipa koja ima one kvalitetne posjetnice, vi ste mi najdraži. I onda razumiješ, to svi onda onaj grinder morate imat, kao ne, dobio sam čuf. Da kao šta je čuf? A čuf ti je čuf, ono. I to imate sve, šta je čuf? To čuf ima čufi, čufi, puši, puši, to imate ne, svaki ima neki drugi nazor, ne, to ti je čuf, to ti puš, to ti je čop, to ti je čeđe, čeđo. Da kao šta je to, to ti je koma, reci koma trave! Ne, to ti je čuf. Ti ovo zbili se, priča hrvatski. Pa to je hrvatski, onda ustaviš grinder, staviš čuf i onda ti bude pravi, šta? Onda posoliš malo, znači šta radiš ti? Ti pušiš travu ili će vam pojest nešto. I taj čuf meso, je to janjetina. I onda se ekipa pita kako, pušio sam travu, pao sam. Kako nećeš? Znaš kako te skuže? Po ljeti svi imaju normalnu odjeću, ti imaš ruksak. I ti ideš, im puši travu, šta ti treba? Treba mi sve. Kako nećeš past? Naravno, samo ona ide, ona murje ide pokaj tebe, ti kling, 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 kling. Oni grinderi izveckaju, kao ho, ho, ho. Znaš kako te skužano, ako znaš da imaš travu unutra kad imaš ono biciklističku ono beđu ono, na torbi, kao o, biciklista, o, puši travu, ajde dođi ti, sinko. Isprazni torbu, kako su znali? Ja, meni se cakle ove oči jer sam osjećajan. Da, da, budiš ti osjetio u zatvoru, svaš da. Budu suze potekle. Ne kužim vas, ne kužim vas. I onda kad motate tu travu na vjetru, ajme majko, kako je to slatko. Znači onda vas u krug, onako. I onda onako kao, 15 stupnjeva lijevo, puše vjetar. 15 stupnjeva desno, 3 stupnjeva lijevo, puše vjetar, ovdje sva trava. I onda uzmite onu rizlu, otkinete kao, ne, prekratka, to je za poslije, samo za mene, jednu dugu trebamo. Znam sve, najgore što znam sve, nikad nisam probao travu. Živio sam u Amsterdamu, ekipa mi kaže kao si probao travu, ja kao, pa nisam, kao, pa zašto ne? Ne kao, pa nije me privlačilo, pa jo. I to je to, najbolje, trava, ekipa na travi misli da full filozofira, da, ja imam otvoren um, ja ti sve kužim, da. Oni, vi nemate argumente, vi samo ponavljate istu stvar, to je to. To je najbolje. Ja kao, zašto bi trebao probati travu? Pa ono. Ja kao, to nije razlog, to su ono, dve riječi, to su četiri slova. Znači ono, da, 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 kao, ali ne, će biti neki osjećaj, da, i bude dobro, bude najbolje, u kom smislu, pa ono. E, to je to, i to, znači ono, najbolja ekipa kao kaže, treba se napušiti i onda ići seksat se. I to je, znači vi ne znate kako ste na travi, ja znam, vi mislite kad se oba dvoje napušite, to je dobro, to je to, jer ne kužite koliko ste usporeni, to je kao, bilo je osjećajno. I damo se, moj frajer. Ja sam mala žličica. I zločec sam. Diramo se jako puno. Moj friend! To je ta riječ koju sam tražio. Htio bih zahvaliti disleksiji što je večera sa nama. Moj friend se napušio, njegova cura nije. On, znači ja sam prvo slušao njega kako on pričao taj seks i onda sam slušao nju, to je bilo savršeno. Znači prvo, uglavnom, išao se jebat i ona je stavila čiste plahte, ona je rekla, to je trebalo sat i pol. On je lego, znači ono, uštirkala je plahte, on je lego na te plahte i kao, Kaže, i onda je skužio da može staviti glavu između jastuka i plahte. I kao sa dve strane, kao...
Kaže, ja sam pogledala kao par epizoda serije. Frajer je svršio, razumiješ? I onda kao ide na nju i on misli da je full senzualan, a samo se trlja uz nju, razumiješ? To je to. I ona je rekla kao, dobro, nijem se, on kaže kao, nisam se obrijala, pa smo bila malo hrapava, pa mu je to bilo kao valjda napeto. I kao, sad mi se trlja uz noge, kao, I onda se mi pita, se pojebali, ona kao, nismo ja, bila je samo jutro, mogla sam na posao krenut. Frajer je u 9 lego sa mnom, kao, bit će ti najbolje ikad. Kao sam odspavala, frajer mi je izribao noge. Ne moram se depilirat kako je frajer izroko. Ali ne kužim ni cigare, ni travu. Znaš zašto? Zato jer postoji kokain. Stvarno ne razumijem ni travu, ni cigare. Zato jer, jer niko nije lagano navuku na cigare. Nije cigare, a vidio se kako ljudi povuču kokain prvi put. Kako je prvi put cigara? Znaš, ono, dobiješ u trećem osnovu, neko ti dao cigare i ti kao, da, ovo je jebeno, ja mogu pušiti cijeli dan. Ima ti neko iz osmog razda rekao, ajde udahni. I onda si ti udahnu prvi put i onda bilo I onda si kao, šta je to? To je tvoje plućno krilo. Vrati to. Treba će ti. Moraš na nešto dobiti rak, tako da vrati to. Nisu ni jeftine, stalno poskuplju, ali malo po malo. A vi si svaki put kao, jebe mi mate, ako ćeš kupit? Pa naravno, da. Neko, zašto sad ne prestaneš kad su poskupile? Ma kao, ali mogu prestati, da. Zašto ne prestaneš? A ono. Ja, to je to. Jer kokain, jer znači ono, prvo, jer je lagan, to je to. Znači lagano je, to je to. Kokain ne moraš motat, ne moraš grajnat, nema čufa, nema pufa, nema džića. Nego to je to, šta ima kokaina? Ne, to je to, nema kokaina. To je to. Znaš, i nema to, ja znam ekipu neko ono, kad puši travu, baci ih u depru. Nema kokaina kod to, nema, ja nikad nisam vidio neko puku lajno kokaina kao, kako je? A, okej. Okay. Malo sam zabrio. Šta je bilo? Ništa nije bilo. I onda još ne kužim još dalje, ne kužim ekipu kao padne sa kokainom. Kako si uspio past? To je prah. Znači, ovo ti vidiš murina prešao. Šta ste napravio? Ništa. To je to, ako nećeš bacit, pošmrkaj ga. Znači, doslo se pošmrkaj ga. To je to, oni idu kao, šta je to? Ništa! Iako te čovječ, ne mogu te uhvatit čovječ, oni idu autom za tobom, ti kao, ajde! Iako te uhapsit ćeš u auto, ne budem ja trčao, ajmo dečki. Nemojte stati na crvenu, palite sirenu, ajmo brzo! Kokaina! Ako ne želiš nijedno od toga, možeš prijeti da si atletičar, to je to. Oni ulaze u klub, ti kao, fuh! Šta je bilo to? Kreda! Ali si toliko na kokainu, kao napravi 100 sklekova, 100, napravi 1000, 1, 2, 3, ta. Vidi bez ruku, vidi samo sa zubima. To je to. I onda mi je, znači to, ako ima neki dealer večeras ovdje, nema na čemu. Čisto ono, prodaja kokaina, ako ti ne skoči, nisam ništa napravio. Ali ova fora ima posljedicu, to ću vam reći. Ja u foru već pričam godinama, ono što je najbolje što se to godi je što nisam ispričao u foru da neko mi ili u backstage uđe, ili u WC-u me sretne, ili mi se javi u inbox, kaže, ej, ono, ako si za kokain? Ja kao, ne, fora je bila, oni kao, ha, kužim, ali ne, ozbiljno, ako si za kokain? Ja kao, ne, stvarno je bila fora, ma ha, kužim, ne, ali ozbiljno, ako hoćeš kokaina, ja kao, okej. Okay. Onda blok, ne, mama, nemoj više zlat poruke. Ispričat ću vam najbizarniju seks priču koju imam. Nije nastrana, nego je bizarna. Znači, ja sam prije više godina živio u Makedoniji jedno 3 mjeseca i zapravo prvu noć kad sam sletio u Makedoniju, odmah tu večer ekipa mi izvela van, ajmo cura, ajmo ovo se zabaviti, može, super, odlično. I tu već sam upoznat tog tipa, to je njegova priča. Znači, upoznali smo se na šanku, ja sam pitao kao, ti naručuješ, da, može, naruči meni, super, ovo, ono, bla, bla, bla. Ovo je njegova priča, znači on je sa curom 2,5 godine. I ono, pojebali se, leže u kraju i to je najbolji osjećaj, ono, kroz tebi idu endorfini, serotonin, brutalno ti je, najbolji osjećaj, ono, i tu kreće bizarno. Tu njega ona pita ovo. Kaže mu kao, e, ko ti bolje puši kurac? Ja ili tvoja bivša? To je bila i naša reakcija. Mi smo bili kao, šta? Znači, to je ono, školski primjer psycho bitch, to je gotovo, znači, to...
To je odmah da mi sve rekla o sebi, to je gotovo, znaš. I sad, znači, naravno, šta napraviš? Lažeš je, tako, znači, ono, to je prvo stvar koje napraviš, najnormalnije lažeš je. To je trik pitanje. Ne da je trik pitanje, nego ono, trik pitanje u trik pitanje u trik... To je inception trik pitanja, doslovce. I sad što ona lažeš je, tako, lažeš. Jer ona, znaš što ona htjela čuti? Ona je htjela da ne može ni završiti to pitanje. Ona je htjela da kao, e, ko ti bolje pušiš kurac, ja ili ti? Znaš, nije htjela ovo će slušati pod pitanje, znaš, zamisli da imaš pod pitanja. Zamisli ti to, zamisli da ona te pita kao, ja ili tvoja bivša, ti kao, koja bivša točno? Ako bi mi mogla dati do jutra da razmotrim sve opcije, da ti se vratim sa odgovorom tada. U tom trenutku, ona, znači, molim te, znači ona u tom trenutku bi ona napravila nož od jastučnice i izvola ga. Ali lažeš, naravno da lažeš. Znači, ono, koja je prva laž? Prva najosnovnija laž, kažeš ljubavi ti. Ti si najbolja, savršena si, sve super, radiš tako treba, to je to, odlična si, odlično. To je prva laž. Ako to ne povjeruje, odeš korak dalje. Kažeš, znaš šta, ljubavi, bit ću ti iskren. Nijedna prije tebe ga nije htjela pušiti, bile su sve malo kučke, ti si prva koja ga pušila, nemam te iskreno s čime usporediti, tako da, eto, najbolja si to. I to je super kad si klinac. Ja već imam 33 godine, to polako zvuči jadno. Tako da, ja ako bi to rekao, ne bi bila kao, ooo, pa da te zagrlim. Budeš ti mala žličica, a tvoj kurac još manja. Ti mene, ti svoju kitu zagrlim. Ako ne povjeraju to, odeš do kraja. Odeš u ono, nije bitno, odeš u najveću laž, ono, kažeš, našta ljubav, ja nisam znao da sam imao kurac dok ga ti nisi stavila usta. I sad mi se tako zajebavamo i podjebavamo sve to i skužimo, ja vidim njemu na licu da nije to rekao. I mi kao, molim? I sad slušajte njega, znači on je imao, znači to nemaš vremena za razmišljanje, imao ono pola nanosekunde za razmišljanje i on je razmišljao ovako, i slušajte ovo, on je razmišljao ovako. Reću da je bivša bila bolja, jer onda će se u trenutnoj curi probuditi onaj osjećaj ponosa i onda će ona biti kao, molim, bivša, sad ćeš ti vidjet ko bolje puši kurac. Znači, on ne da ne poznaje žene. On ne poznaje koncept ljudske rase uopće. I sad rećem ovu tu, ja obožavam ovu foru zbog publike. Ja znam da večera su muškarci i žene i znam kako frajeri razmišljaju. Muškarci razmišljaju kao, u, da se bar to dogodilo. Ja nemam herca to nikad reći, ali bar da je on, kad je već imao tu hrabrost, da se to njemu dogodilo. Da je krenula pušiti kurac, da je zvala Mirelu, Ivanu iz torbice, dođite! Dignite se s kauča, treba kurac dobro popušit. Ajde Mirela, zaposli ruke malo. Nažalost, nije se to dogodilo. Zato on tu večer bio vani jer ga izbacila iz kuće. Meni je malo žao zbog njega, ali mi je drago jer sam ga upoznao jer sam čuo tu priču cijelo. I sad znam što također frare zanima je koja stvarno puši bolje. Bivša puši bolje. I sad zašto? I sad kad ja budem rekao zašto, frajeri će znat. Frajeri će znat, žene neće. Znam da neke hoće, neće sve. Sad zašto je bivša bila bolja? Zato jer bivša kad je pušila kurac, se igrala s jajima. I to je ta razlika. To je ta razlika, to je sve. Žene se nisu nasmijale, neki frajeri se nisu nasmijale. Frajeri su bili, To je to, jer to je ta razlika, vjerujte mi, to je paket žene, to je to, to su jedni kraj druga, to je evolucija, to su milijuni godina evolucije stavili kurac kraja za vas. Ali vi to ne kužite, ne, vi odbijete ono spoznati to. Ne znam zašto, vi doslovce, razumiješ, ja sam čuo od svojih prijateljica da imaju komentare kao mi kad se jebemo, mene njegova jaja lupaju, mene to smeta. Ne lupaju te, tražite pozornost. Tu smo. Tu smo. Ne probaj ti, kao. Tu smo. Ne, da se mi povučemo. To je paket. To su milijuni godina evolucije stavili. Mi vas to ne bi tražili da mi jaja rastu na ključnoj kosti. Znaš kako bi to bilo? Ti dole pušiš, ja prebacujem ta jaja. Ti moraš s rukom ovako, pa ti trne, pa mijenjaš ruku. Ne, bilo bi komplicirano, nije to to, ali tu su.
I ne znam koliko sam puta imao taj slučaj, znaš ono dosta, ja ću ispričati ako par istinih priča, ovo se meni dogodilo. I to je to. Znate, muškarci i žene se ne razumiju i to je problem. I to je onaj ego koji sam spomenuo. Tako to krene. Krenem sa tim egom i ja mislim da sve znam. I onda radimo jedni drugima što želimo da radi se nama. To je to. Ja ću vam ispričati, od čega se sastoji muški ego? 90% muškog ega je šta? Veličina kurca. Ostalih 10% je šta? Veličina kurca. I zato muškarci tako, zato muškarci odmah na kraju klitoris i kao bang, ubit! Jer želimo tu reakciju od vas. Ja znam da sim date, ono, ako budem dejto s nekom opet curom i to sve, ja znam da ja njoj nisam prvi. Najveći, nije ni to tako izgledno. Ali želim tu reakciju, želim tu onu običnu bezveznu laž, želim kad ja, znači to svaki muškarac želi, vjerujte mi, kad se on skine, ti ne želimo, ona kao, mi ne želimo da mi se skinemo, a ti ona kao, idem te grickati tu, ne, želimo reakciju kao, vrhunska kurčina. Bar da ti bude kao, ne znam kako, zaboravila se kako izgledaš jer ovaj kurac je fantastičan. Ti bi se ljubio, makni te usne, kurca mi treba. Želimo. I mi mislimo da vi to želite. I zato mi kad se vi skinete mi kao vrhunska pizda. Makniš kartoč sa glave, pizda je fantastična. 50% ljepša si zbog ove pizde. To je kompliment koji mi vama dajemo. To je to. A vi kao joj ne. To je to. Ja, jer meni se to dogodilo. Upravo to mi se dogodilo. Ja sam bio s nekom trebom, prvi put smo zajedno. Događa se ta misli, ljubim, ona se krene polako spušta dolje i kaže mi ove riječi. I kaže kao, sad ću te napalit. Ja sam rekao kao, ajde ne. Ajmo stat. I ako ti misliš da ja nisam napaljen, imamo problem. Jer nije da ja nisam napaljen, nego više manje, to je sve što imam. Tako da... Ajmo se zagrlit i to će biti to. Zapravo, iskreno volio bi da sam bio toliko cool da to kažem, ali ne, bio sam kao, bak će biti nešto. I sad krena ono mene ljubiti, stane tu na rebrima i počne me kao grickat. I da mi onaj pogled, i onaj pogled koji vi žene možete dati, onaj pogled ispod obrva, koji je nešto najseksi ikada. Molim vas, gledajte svog frajera tako, mi to obožavamo. Kad god si bilo gdje da si dole, sam bacu onako, Znači, vjeruj mi, frajer će biti kao, to! Barem jedna to zna! Jer napravite to, napravite, taj pogled je, majme majko, znači dosta 50% ste zgodnije čim to napravite, tako treba. Ali ona meni gricka rebra i tu sve i pita me kao, je ti dobro? A meni je u glavi, jes ti normalno? Jes ti ikad pogledala bilo kakvu pornjavu? Jes ti barem ono starcima u sobu letila? Bar nešto. Jesi ti ikad vidjela da frajer ovako traži pornjave kao šta ovdje, aha ovdje mu puši kurac, ne, ovdje ujebe u guzicu, ne, ovdje su 4 trebe na njega jedno. Če nijedna njemu gricka ta rebra da ja svršim ili šta je ovo? Nemam vremena, predavanje će kao, grickaj ga droljo. Ne. Znaš, i ona mene ona krenula ona dole i sve to, znaš, krene to. I ona mene pita, je ti dobro? A meni u glavi je jedino što meni u glavi je kao ono, kao toplo, toplo, hladno, hladno, hladno. Toplo, toplo, hladno, smrknut ćeš se dole, vratej se gore! Imao sam par bizarnih situacija, reći vam ovo tu, znači par svak sam bizarnih. Znači ona mene ljubi i to sve u jednom trenutku, ona mene pita kao, ej, je možeš dignut nogu? Ja kao, zašto? I ona kaže kao, pa kao čitala je, od svih časopisa u Kozmu, tamo su najbolji seksualni savjeti, da postoji skrivena muška erogena zona iza koljena. Ja sam njoj rekao, toliko je dobro skrivena da nijam frajer, ne znam za nju. I rekao, zbog toga sam rekao ne, jer ta erogena zona ne postoji. I zbog drugog razloga sam rekao ne, jer ja se nisam oprao nikad iza koljena. Nijedan frajer ikada se nije oprao iza koljena. Ne želi, to nije erogena zona, to je prljavština. To su gljivice. To je također evolucija. Da je evolucija htjela da ja perem se iza koljena, dala bi mi duže ruke. Gledaj dok li mi je dala ruke, da perem ja koji onako ne diraš. I znam ja još treba koljena.
Ne kužimo se, to je to. Znači, jedini frajer kojem to paše je onaj crnac. Ali mislim, kad ga on prebaci na drugu stranu, da ta erogena zona ide na drugu, nekako nije mi to do koljena više nekako do svega ostalog, znaš. Ne kužimo se, znaš koliko se ne kužimo? Ne kužimo se toliko da žene u svom beauty tretmanu bruse petu. Znači, ti to tebi bizarno, znaš zašto to? Zato jer jedna je bila dovoljno dugo single da kaže jedan ti mater sve na meni jebeno, ali gledaj pete jebate. Zbog toga me neće. Imam prehrapave pete. Imaš lice, guzicu, bokove, pizdu, sve imaš to. I kao da, pete su mi problem. Ne znam koliko sam puta čuo friendova kao savršena je bila. Htio sam maknut kondom i da zatrudni odmah da je uj, zauvijek bude moj, ali šta je bilo? Joj, dignem ja noge, a peta. Ona je krš na kpagu, ne. Želudac mi se digao, bilo mi je kao, ooo. Odakle si ti ženo, ali za mene nisi. Nema, tako znači nema, ali vi trljate petu, ajme majko, znači, toliko se ne kužimo, znači i ta treba, znači ona dosta ona mene ljubi i sve to. I kreće, ja mislim, to je ta. Toliko je blizu jajima da one dlakice golicaju je po licu. I toliko je blizu, ja kao, to, odabrana! I onda preskoči ovdje na kurac, ja kao, ne! Ti si trebala biti ta! Ne, ništa. Mislim, super je bilo, fantastično je to sve, ali nije se to dogodilo. Znaš, i sad ako ima tu neka žena kao, pa zašto bi ja to trebala tako ko jajima? Zato je to paket, rekao sam. Evolucija. Nismo to mi izmislili, znaš. I ovo tu, znaš, ima žene koje su neke prigovorile, kao joj, pa iza koljena moraš se prat, moraš noge, a ti razmišljaš ko žena. Muškarci ne razmišljaju tako. Znaš kako mu je ono, kao, ako bude, no, dobiš neki sifilis, neku gonoreju, odrežu ti nogu ili ne znam šta, no, ne razmišljaš ko žena, ne razmišljaš ko muškarac. Znaš kako muškarac razmišlja, da ostane bez noge, ovako. U zdravom muškom tijelu ima otprilike 5,5 litara krvi. I to je na ovo tijela. Ako ja imam manje tijela, imam svejedno 5,5 litara krvi, znaš ti kakvu ja erekciju mogu imati, jebate. Jebate, odrežem dve noge, jebate, ne mogu ga spustit više. Ne mogu otići u park, nekom djetetu ću oko izbit. Tako mi razmišljamo. Ne znam, ako se sjećate, unazad nekoliko godina, onaj Oscar Pistorius, onaj paraolimpijac. Ako ne, ona što ima nogice, onaj Kinder Jaja što ima, znači, to je to. Neki se bili kao, uuuu. E on! Znači, on izašla je vijest da je ubio onu ženu, onu prekrasnu ženu onog modela i ono kao top modela svijeta je bilo, on je ubio, znaš, i to je, i lako što je ubio, svi su frajeri mislili kao, kako je zbario, tako, to je to, kurce. Jer meni je jedna od fantazija, iskreno, meni je jedna od fantazija da ja mogu svoju curu uzet, nabiti ju na zid i tako je pojebat. Sad, nažalost, ja nemam tu konstituciju, tako da jedno mogu neku šestogodišnjakinju. Ali, tako da, to je sasvim drugi par problema. Ako ikad čujete da sam to ostvario, ili sam se razbildo, ili me prijavite. Tako da, nešto toga je istina. Ali on je to mogo, baš zbog toga. On je nju uzo, mogo nabit na zid, i to je to, nabi kurac koji, znaš, ima te nogice. To je to, i šta je svemo treba praviti? Treba je samo zaljuljati te nogice. I to je to, nogice bi napravile sve, ona vrišti, on odspava u jednom trenutku. Ona kao najbolji si, ona kao, gdje si što jebano. Samo roka tim nogicama, znaš šta on bio? On je bio perpetuum mobile jebanja. Se vjerojatno ima žena ovdje koja nisu to radila i kao, ajde, iskupit ću se njegovim jajima. Napravit ću to kako treba. Ne, znam kako razmišljaš. Razmišljaš ko žena, ne smiješ tako razmišljati. Znaš kako trebaš razmišljati, ko muškarac. I ti razmišljaš trenutno ovako kao, doću doma, napravit ću kupku za njegova jaja. Stavit ću ručnik u mikrovalnu, zagrijat ću pa ću omotati njegova jaja. Cijeli tretman je... Ne! Znači, razmišljaš ko žena, razmišljaš ko frajer, ovako. Znači, dosta zamisli da igraš Monopoly. I imaš one dve kockice. I to je to. Ona kao, dve šestice, bacam ponovo. I malo puhni za sreću, malo. To, nemoj komplicirat.
Ne znam zašto mi to smeta. To mi smeta zbog ovoga. Zato jer mi slušamo o tom klitorisu i kao ga ne možemo naći desetljećima već. Od kad je krenuo one serije Seksi grad, to se oslobodilo. Ja sam takva Samantha, ha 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 ha. Onda se pojebi sa mnom. Joj, neću. Onda nisi, je. No je to, stalno te prigovore. Stalno te prigovore na ne možemo naći klitoris, znaš. Uvijek ono kao, ha, ti bi trebao biti tu, a klitoris je tu, ha, ha, ha. I tako treba ti mapa, ha, ha, može da ono X marks the spot, he, he, he. Znaš to, ajmo usporediti malo, ajmo, a? Koliki je klitoris? Ovoliki. Koliko su jaja? Ovolika. To svako za sebe, ja pričam o svojem. Ja su uvijek tu, na istom mjestu, vidljiva su. Poglaš kurac, od njih dvoje su sa strane, kao, ha! Budeš njega zajebala, nama ćeš odgovarat, znaš kao. Nemaš pobjeć. Sve oba dve strane, kao, tu sam. A klitoris nikad nije na istom mjestu, uvijek je sjeban tamo, pokriven na to i to. Ja moram ono jebati kao Indiana Jonesa, kao, opa, otkrijem jednu stranu, pa, kao. Ali mi ti možeš to pridržat gore malo, da. I šta onoga tražiš ga onako, gledaš u nju i kao, ne znam šta radit. A ti ležiš kao, o, ne može ga naći. Daj malo neki signal. Pomozi malo, tim smo. Ja i ti protiv klitorisa. A klitoris je šupak. Baš je gamat, znaš. Sakrije se tamo i neko kao, hehehehe. Nećeš me nikad naći. Hladno. Usmrznut ćeš se tamo, brate, nisam tamo. Krivu stranu ideš, hehehehe. Ama je kod bivše bio, kod mene nije. I onda ne stane tu, nego napravi ovo kao, aj ti zastenji gore da misli da me našao. Jer to me tražimo, znaš, ovdje nešto, kad čuješ nju kao, ha, ti kao, to, da. Jer ne znamo, fali taj feedback, to je to. Sada ono, znaš, ako stvarno ne kužite, ja ću vam objasniti to. Znači, vjerujte mi, da ste, evo, ispričamo tu priču, znači, dosta se njemu curio, tom mom prijatelju, 2,5 godine ona nije dirala jaja. I sad zamislite obrnutu situaciju, ispričat ću vam ekvivalent te situacije. Zamislite da ste je on ili vi u vezi 2,5 godine i da vama frajer samo jednu sisu dira. Bi izdržale? Ne! Jer kao prvo imate taj stav koji sam rekao, to je to. To je to, vi bi odmah nakon prvog puta bila, da, jebeno je bilo, super, odlično, da, sviđa mi se to. Nego ovako, par pitanja, ovako zapravo jedno blizu pitanje. Koliko sisa imam? I onda ako si onaš, ono, svaka žena ima jednu manju, jednu veću. I to su milimetri, to ti vidiš, mi to ne vidimo. Znaš što mi vidimo? Vidimo sisa, ja. To mi vidimo, razumiješ, a ti kao, naš, i ako si prvi put s njom i odeš prvi put na onu veću, ajme. Njoj u glavi je kao, op, ono, frajer voli velike, sorry. Ti ne znaš to, ti samo... To je problem, to je ego, to je, zato ne pričamo o seksu i to je problem. I to, treba to otvoriti ta vrata. Ja ću vam reći to, ja u foru o kurcima pričam već jako dugo. I znam kako to zvuči, ali zvuči to ovako, da to je počela kao fora, kao glupa fora. Ja sam mislio da je to stvarno glupa fora i da jedino tako ja razmišljam. Ona se dogodila prva poruka o inbox, druga poruka o inbox. Te poruke su bile od frajera koji su rekli kao, ej, kao nego super ti bio je nastup, kad je sljedeći dobio bi curu. Ja sam bio kao, okej, okay, to su dva frajera. Ona se dogodila malo više, ona su me ljudi ono vani zaustavili. Sad malo je problem, kad ti si vani, a frajeri, dva frajera se zderu. To je onaj koji priča o kurcu i jajima! I onda kao, budem ništa zbario večeras, hvala dečki, to je to. Ali ono je tako krenulo, onda su krenule više poruke, više toga, ja sam izvodio tu foru više i više i dalje i dalje i onda mi se sve više i više ljudi javilo, sve više ljudi mi je prišlo. Počeli smo prilaziti žene sa svojim pričama, rekli su kao ja to nisam znala. Imam jednu priču gdje mi je cura rekla, došla do mene i strčala van, ja sam završio nastup, ona je strčala, sa mnom, ja sam izašao van, ona je strčala kao moram ti nešto reći ovako, ja sam bila s nekim frajerom, on je ful puno jebao, i dobro, i ja sam malo, ali ona, ja sam ful htjela biti s njime i to htjela sam samo ono one night stand da bude tako i to. Mi smo se pojebali, bilo je super i tako. I onda sam za par tjedana saznala od zajedničkog prijatelja da smo ja njemu najbolja ikad. I kao zašto? Zato jer sam se igrala sa jajima. Samo sam ti htjela reći da je totalno istina, ja sam tako najbolja i to je to, ajde bok. Ja ne znam ni njeno ime. Volio bi znat adresu. Broj telefona. Znači, ja ne znam njoj ime, ali ona je osjetila tu potrebu i sad ja znam zašto ona to meni rekla. Ona je morala to nekom reći, zato jer nije mogla čak ni svojim frendicama reći. Žene pričaju puno toga, ali tako neke stvari, zato jer niko ne zna granicu. I masa puta ego nas zatvori.
I sad problem je jedan prema prijateljicama, ali još veći problem je prema tvojem partneru kojeg želiš. Želiš imati najbolju vezu. Niko nije u vezi da kaže, ma, želim da mi bude okej. Okay. Ne, želiš da ti bude najbolje. Ja ću mi ispričati svoju priču. Moje zadnje tri veze su počele tako. Počele su kao one night stand. Ja nisam znao da će to biti veza, nego je počelo kao jebeno, zbarili smo se, kod mene smo i sad se jebemo. To je to. Ali se završilo tako da mi smo super i događa se i meni kroz glavu prolazi ovo. I kao, joj, da joj kažem, znaš ono, nigga si sjajma, ja to volim, da li da joj to kažem? I mogu sam razmišljati, ma joj, neću joj reći. Kao, znaš, ta one night stand je, ne moramo sad sve fetiše i koze i jaja i ovce i tako. Neki su bili kao, pa da, pa ne moraš odjednom sve. Otkud ti ovca na prvom dejtu, je? Ti si baš organiziran. Ne, ja mogu sam tako razmišljati, reći joj ne, znaš. Ali šta se dogodilo? Nama je bilo tako brutalno prvi put, da smo se našli još jednom, pa još jednom, pa još jednom. I onda ja to nisam rekao njoj prvi put, vjerujte mi, ovako žene razmišljaju. Vjerujte mi, frajeri, svaka žena ovako razmišlja. Ti njoj to ne kažeš prvi put, ni drugi, ni treći, ni četvrti. Kažeš joj peti put, ili ko zna koji put, da se malo poigra s jajima. Onda koliko god da je pijana, koliko god da je napaljena, ona će razmišljati kao, aha, ovo mi do sad nije rekao. Zašto mi nije rekao? I tu kreću njena pitanja i ono, mozak se posvađa sam sa sobom, kao, a sigurno ima neku drugu koja se igrala sa jajima? Sad nje nema, sad ja igram sa jajima i sad neću. Znaš, i onda razmišljam, da li sam bila jedina, možda nisam, možda nije vjerovao u našu vezu, možda su ja njemu nešto posebno, možda je to tek sada, zašto tek sada, ja sam bila puno zagrijanija za njega, da možda trebam usporiti malo, da ono, možda sam se previše dala, možda trebam se manje dati. I počne tako razmišljati, a sam on, zato jer on nije imao herca, zato jer mi frajeri nemamo tog herca, zato jer masu puta se dogodi i problem je ovako, i kod nas frajeri i kod vas žena, imamo jednaku odgovornost i jednaku krivicu. I to je problem. To je problem što niko se ne otvara. Ne otvarite ta vrata, barem malo. Jer meni se to dogodilo. Ja sam na prvom dejtu, prvi put kad smo bili tako zajedno, ja sam to njoj rekao. Ona je bila u glavi. Što treba biti u glavi? Aha, frajer meni rekao, ti su mu jaja, okej. Okay. Ja ću sad njemu nešto reći. I prvi seks mi je bio brutalan. Nije bio onaj awkward prvi, nego ona meni govorila, ja sam njoj govorio. Znači ona, ne moraš ni govorit, malo se namijesti to. Ne smeta frajerima toma. Ima frajera kojima smeta. I znam, što je starija žena, završila je sa tim frajerima. Bila se s nekim frajerom kojim si rekla kao, e, tamo nije klitoris. I onda kao, kako nije? Što ćeš ti meni govorit? Ja znam gdje je klitoris. Dva su uvijek, tako, jedan po drugi. Jednog okom, drugim jezikom, oba dva. Jednog gledam da mi ne pobjegne, drugog ližem, znaš. Znam da ste doživjeli možda ne tako identičnu situaciju. Ali znam da ste to doživjeli. Onda ste bili kao, na šta, ne treba, u redu je, možda će ga naći jedan dan, dat ću mu priliku. Ali ne, reci mu. I ako mu trebaš te skrivat stvari od prvog puta, nije to to, vjeri mi. Možda se dogodi da se otvorite, ali otvori se sada. I znam kako frajeri također razmišljaju. Znaš ono, joj, neću joj reći, mislite će da je kurva. Ako ja kažem da onaš ono, da mi se igra s jajima, da mi liže ja i to, misli će kao da je želim samo jebat. Ne, on ti samo želi otvorit. Da, ima frajera koji će to stvarno to pomisliti, koji će ti iskoristiti na jednu noć, ali opet, na tebi je da riskiraš, jer šta možeš dobiti? Možeš dobiti sve. Možeš dobiti sve, ne samo što se tiče seksa, nego što se tiče svega. Jer kad otvoriš ta vrata što se tiče seksa, šta toj osobi više ne možeš reći? Znači, kad ti njoj rekao da ti liže jaja, šta nakon toga je problem? Kad ti njemu rekla, tamo nije klitoris, frende, hladno je. Smrznut će se, tamo je, malo mu ili ruku ili glavu na mjesti. Znate kako je seksi kad nam uzmete glavu, jer to znači da želite. Zato frajeri to rade ženama, isto tako nabijamo vam glavu, zato je to seksi, to je nama brutalno. I vjerujte mi, to je možda nekima too much, možda nekima nije. Ja ne znam gdje je vaša granica i svako ima svoju granicu, ali prepustite se, probajte, možda vam se svidi, čisto iz tog razloga da ti vidiš koliko on tebe želi ili koliko ti njega želiš. Trebaš ta vrata otvoriti. Ja sam te lekcije naučio sa te tri veze i mogu vam reći da tih 500, 600, ja mi da je 700, možda i više poruka i ljudi koji su mi pričali su mi ispričali to. I možda se vama sad čini kao, aha, to, ja sam te neke lekcije stvarno davno naučio i sad možda ispadam pametan i mislim da nisam pametan, mislim da sam samo jednostavno bio glup prije svih ostalih. To je bilo to, ljudi, ja sam Aleks Uračarić, nadam se da ste uživali u ovome. Hvala vam.